još niste videli, još niste čuli ili još niste videli u novom danu, novom jutru. Novo jutro. Miroljub Petrović, je li tako, naš gost, osnivač, direktor Centra za prirodnjačke studije Instituta za prirodnu medicinu i Boris Milićević, član predsjedništva SPS-a. Da, jutro. A tema je da li je srpsko društvo zrelo da prihvati istopolne brakove. To je tema kojom razgovaramo sa naša dva gosta ovog jutra. Dobro jutro vam želim i ja. Novo jutro, hvala što došli naše novo jutro. Miroljube, kada kažeš ono pod mač bato, jel se to odnosi na Borisa? Da ga ženiš, rekao si, pre emisije. Pa, evo, pre emisije smo pričali, on je Milićević iz čuvene hercegovačke familije, kaže, živi u malom stanu, ja kažem, čovječe, malo se dodesiš ovo, ono, i... Ja sam do sad pao, malo stomak da ispegla, malo više se kreće, malo mišići, da bude ko njegovi preci slavni iz Hercegovine. I onda ja sam do sad nekih 7 ljudi oženio, bio sam na vodadžija, a kad je ovaj momak iz dobre familije kao on, malo tu da se ispegla, da mu nađemo neku i da se onda u veći stan, mislim, imaće, sad troši puno na struju za grejanje, ali onda će i žena da ga greje i onda će da mu bude toplije, neće toliko troši struju i da rodi jedno 5-10 dece ko njegova, ko njegovi preci. Ja bih samo rekao da Miroljub, s obzirom da često pominje moje telo, da mi postaje sumnjiv. Mislim, ja znam da gomila žena vrlo pozitivno gleda i smatra da sam seksi, a što se tiče grejanja, imam ja koga da grejam i da mene grejanja svog dečka, tako da mi žena za to ne treba. Ja volim žene ovako, ali... Dečko je dečko, tako? Za partnere biram muškarce. Evo, Miroljube, vi organizujete... To je privremeno, sad smo se mi upoznali, tako da imao sam ja i druge... Hoćete odvesti na vaše predavanje? Molim? Evo, ima na internetu, imate iskustvo jednog momka koji je bio u toj priči kao Milićević i posle on sa ovom tako razgovarao i posle on promenio priču, vidio da ovo što ja promovišem je bolje i... Može samo obrnuto se desi. Pa dobro, vidjet ćemo. Ja neću da te pokraštavam, razumiješ, ali... Tako da ja ništa ne namećem, ali mi pričamo ovako otvoreno. Ali ne namećete ništa. Ništa ne namećem, samo pričam. Ja mu kažem, vidi, ima ova opcija. A čekaj, vi ste spremni za kompromise, evo. Vidi, ja njemu kažem, vidi, ima ova opcija je bolja, ti misliš da ova opcija je bolja. Evo, vidi, ova opcija je bolja zato, zato i zato. A ti sam izaberi, ništa, nema ništa na silu. Ali ništa se ne nameće, ništa nije na silu, pa nego kako. Nisam njemu zabranjivo da ide u školu, nego sam rekao, vidi, nije dobro da ideš u toj artistička škola, dođe ovamo, ovo ti je bolje, razumeš, ideš sa mnom u šetnju, jašeš konje, ovo. Tako i sam Milićević. Samo da vas pitao nešto, je li istina da ste sinu kupili najbolji telefon kada je prestao da ide u školu? Kada je došao kuće i rekao, ja više neću da idem u školu. Tako je, tako. I Milićević ću da kupim najbolji telefon kad se dobro oženi, kako zove, svadbeni poklon, ne znam šta voli čovjek, možda voli... Prase, ja. Dobro, prase. Prase se podrazumeva. Kad se oženi i poslije kad ovije sina ili čerku... Već zamišlja sliku tebi sa prasetom. Ima da mu bude... Kad se bude oženio... I balonom rakije. Kad se bude oženio, da mu bude kum na venčanje. Kum na venčanje. A šta ako bude istopolni brak? Neće to da bude. Milićević, bre, pusti on sad malo za strani, ono, mlad čovjek, ima vremena za njega, polako. Da se vrati sa stramputice, jel tako? Miroljube, da se vrati sa stramputice, jel tako? A, bre. Dobro. Čekajte, nemojte sad da ispadne da stvarno će Petrović da utiče, gospodin Petrović na gospodina Milićevića, da kaže... Neće da on da utiče, može da pokušava, ali, kako kažem, ima tu... raznih ljudi koji su pokušavali svašta, pa nisu... Sada su bacali čine, vrađbine. A on zna da smo mi Hercegovci, ako već tako gleda, smo tvrdoglavi. Tako da, teško da će on to da... Tvrdi orak. Evo moj prijatelj iz njegove familije... Čudna voćka. Moj prijatelj iz njegove familije je jedan najboljih košarkaša na prostoru bivših Jugoslavije, Mirko Milićević iz Gajdobre. Isto, on je ovako, isto bio tvrdoglav kao i on, ali za neke druge stvari. A ne u ovom pravcu? Ne, ono, puši lul, a on je onda malo... I onda sad, kad sam mu ja rekao par nekih stvari, sad se ispeglo, možda će da se vrati da ponovo igra košarku, on je bio jedan najboljih centara. Tako da, ima vremena za mladi ljudi. Dobro, koje ćeš metode upotrebiti kada je reč sad o, ajde kažem, svom sagovorniku ovog jutra? Koje metode bi ti upotrebio? Pa vidi. Ništa ono nasilno, tako? Ne, nema nasilja, ništa. Nema bičevanja, nema ono prevaspitavanja tog tipa. Ne, to u demokratiji nema. Samo struni udari. Ako se obnovi duševno carstvo, onda će da bude druge metode. A sada u demokratiji, znači mi kažemo ovako, vidi, imaš, ako izabereš ovo, bit će ti dobro to. Imaš puno dece, sinovi, vitezovi.
ćerke princeze, razumeš? Pa zetovi te uvažavaju, razumeš? Pa ima ženu koja te poštoje i voli, razumeš? Jer najveća sreća, ja mogu da kažem da sam bio slep dok nisam dobio moje dete. Najozbiljnije, mislim, učete u životu pare, fakulteti, da budeš u najbolji u sportu. Ja sam sve to, u svemu tome sam bio najbolji. Ti si potomak Vojvode Radonje, najvećeg srpskog junaka iz Crne Gore, moraš u svemu da budeš najbolji. Ja sam se trudio i bio sam najbolji u tim, kako ja zovem, goveđim disciplinama i u školi i takmičenja, ali to mene nije ispunjavalo. I onda kad sam ja video da postoji jedan drugi sistem vrednosti, kad sam došao tamo u jedno selo i tamo sam saznao ovaj fazon vezano za debilane, tamo kad mi je moj stric Mišo Miljanov rekao, ja kažem, čovječe, kako bre vi ovako pameti, bre, nikakve škole niste završili. A ja došao iz Beograda, visoke škole, ja među njima, ono, glup, ništa ne znam da progovorim, ono, čutim. Kaže, vidi, Miroljube, pa nema budale dok školu ne završi. I to je sad skoro rekao... Visoko školovana da, budala. To. I to je sad skoro rekao Al Pacino, ne, kaže, odavno sam video, kaže, da od škole vajde nebe. I onda kad sam ja video o čemu se radi i da je ta stara priča koja je skoro zamrla, prava priča, i kad sam dobio moje dete, kako je to radost i sreća, to ne može se prepriča rečima. Tako da mislim da cilj svakog ozbiljnog čovjeka nije da on napravi pare, da bude materijalno bogat, slavan u ovom svetu. Kako je rekao Boris Becker, kad dođete na vrh vidjet ćete da tamo nema ničega. Nego najveća sreća i bogatstvo je stvaranje dobrih ljudi, a odrasle ljude je teško promeniti. Da se vratimo mi na ovaj slučaj, govorilo se, ajde kažemo, o promjeni građanskog zakonika, ali tako, mogućnosti, ajde kažemo, legalizacije ili potpune, ajde kažemo, potpune ono što se kaže, potpuno izvođenja na svetlost dana istopolnih brakova. Da li se zalažete za usvajanje dece? Čekajte, mislim, vi mene pitate za nešto što je naučna fantastika. Što? Pa zato što mi još nismo stigli do istopolnih partnerstva i to neće, ne znam koliko još godina bude aktualno u Srbiji. U Srbiji se vratimo do društvenog carstva, neće biti nikad aktualno. Pa nećemo da se vratimo, mislim, malo neozbiljno, ja razumijem gospodina Petrovića da tako privlači medijsku pažnju i to je najlakše se pozivati na vraćanje nemoguće. Znači, vraćanje u srednji vek je nemoguće i teorijski i praktično i tako dalje. Znači, to ako hoćete da budete politički, kako kažem, odgovorni i da imate, da vas neko ozbiljno shvata, vi ćete morati da napustite tu priču. Ovako samo privlačite pažnju, esradizujete neke teme, jurite klikove na YouTube-u i preglede na YouTube-u, ali vas niko ozbiljno ne shvatio. Evo, ja samo pitanje, ne znam, jesi ti čitao Milićeviću svetopismo? I da li smatraš da je to validan istorijski i naučni dokument? Oni koji smatraju da je validan, u svetom pismu piše da će Bog da obnovi teokratiju. I jedan od najvećih intelektualaca s kraja 20. i početka 21. veka, Enrico Josif, je rekao da će teokratija biti obnovljena u Srbiji i da će to biti impuls za obraćenje Izraela. I to je biblijsko proročanstvo, to je rekao tvorac u Svetom pismu. Znači, nije ovo nikakva zafrkancija, mi možemo malo se šalimo... Tvorac u Svetom pismu pomenu u Srbe. U Svetom pismu se spomenja obnova teokratije i duša. Ja što sam čitao. Profesor Enrico Josif je govorio da u 55. polu... Nije pominjao Srbe. Pa, profesor Enrico Josif je citao. Pa dobro, ne spominje Srbe, spominje Srbe kao semite. Jer termin Srbin je nastao od Noevog sina Sima, koga su Indiji zvali Sarm, od koga su nastali Sarmi ili Sarbi. Tako da se u Bibliji tekako spominju Srbi. Ali se spominju kao semiti. Ako ćemo da se bavimo ozbiljnom istorijom. Evo sad dr. Stevan Tomović piše istoriju srpskog naroda, gde će detaljno to da objasni, pošto je naša istorija falsifikovana. Pa nismo ni stariji od ameba. Amebe nisu... Teorija evolucije je jedna neozbiljna hipoteza, ali u Svetome pismu, profesor Niko Josif je govorio o obraćenju, govorio je u 55. poglavlju Isaije, kaže, poznaćeš narod kojega nisi znao. I on je interpretirao da se tu odnosi na Srbe. Tako da, u Svetom pismu piše da će biti obnovljena teokratija i da će biti uvedeni ti zakoni koji danas nisu popularni, ali Bog je zainteresovan za stvaranje dobrih ljudi, tako da nije ovo nikakva zafrkancija, ali mi moramo ljudima malo i šale, ne može da bude stresterio. Kako će se u teokratiji tretirati... Kako će se u teokratiji tretirati homoseksualizam? Pa oni će imati vrlo privilegovan status, imaće tri opcije. Prva opcija, imaće besplatno
poljoprivredno obrazovanje. Znači, kod profesora doktora Branislava Peranovića moći će besplatno da uče da sade krompir, da kopaju kukuruz, da cepaju drva. On je u zatvoru zbog ubistva. On je privremeno tamo, njega su ove dosmanlije strpale tamo. Taman kad on dušane u carstvo. To će da bude uskoro. Dođe, ta će Peranović. Znači, biće opcija, znači... Prevaspitavanja. Znači, besplatna edukacija. Kroz rad. Druga opcija, putovanje po svetu ćemo da im omogućimo. Idu na bilo koju... Ili će da piše u tim, kako kažemo, objektima gde bude državna nastava, će piše rad oslobađen. Neće da piše, tamo će ljudi da idu dobrovoljno. Znači, u konclogore su ljudi nasilno vođeni, a u ove, niko nije kod Peranovića došao na silu. Ne, ovi će sami poželiti. Ovi će sami, znači to je jedna grupa, koji će sami da žele. Druga grupa da putuju po svetu, dobiju kartu u jednom smeru, biznis klasa, Holandija, Australija. U Australiji imate olimpijske igre homoseksualaca. Bilo 42.000 ljudi u Sidneju. Znači, izvolite, ali u jednom smeru, nema nazad da se vratiš. Nema nazad. Znači, putovanje po svetu gore. I treća opcija, koju ne preporučujem, to da dođu kod mene na obuku izmačevanja. Oni će imati plastični mač, a ja pravi. Normalno. A ja baš nisam nešto vičan maču, pa mogu da ih poredim, tako da tu ovu treću opciju ne preporučujem. Ali ove dve, znači obuka kod Peranovića, putovanje... A 5-5-3-3-3? Pa 5-5-5. Pa mora da bude četvrta opcija, to je meni omiljen. Lako, pa to je ova treća opcija. A, to je za... Ko ne bude ovo, on će biti doveden kod mene na obuku. Gde biste vi stavili gospodina Milićevića u te tri opcije? Pa vidi, Milićević kad se dovede u red, on će da bude, ja vam kažem da će on da bude... Jedan od vaspitača. Da se zategne. Evo, čujete. Nije, to fizički ćemo mi lako da te doteramo, nego mentalno malo da se ispeglaš ovo, malo drugačije gledaš na život i ovo ono, da vidiš šta je sreća, deca. Malo se družiš s decom, da vidiš koliko su deca dobra, pa onda da ti poželiš da ti imaš svoju decu, pa da vidiš kako žena poštuješ muža, da te dovedem u neku patrijarhu porodicu. A zašto to ja? Koliko ti imaš deca? Za sada troje. Pa to je malo. Pa za sad, ja sam mlad čovjek. Ja očekujem barem 6-7 od tebe. Ja sam mlad čovjek, polako. Znaš da se moj čukun djed, Đuro Ilin, u 70. godini ženio i u 71. dobio sina, od koga ja potičem. Dobro. Tako da... Moj pradeda, moja prababa bila kockarka, pa prokockala, kad je moj pradeda bio u Balkanskim ratima i u Prvom svjetskom ratu, prokockala celo imanje. I onda on kad se vrati, on se ponovo ženio. Sad ja imam tamo neke koji su mlađe od mene, a dođu mi deda. Tako da... Mlađe, gdje od sebe imaš? Lepo, to je baš lepo. Fenomen, baba kočka. Baba kočka. Laži, prababa. Prababa, ja si. Nije mujaka koji je starije. Mlađe. Hajde samo malo sad i vama da damo reč. Mislim, tema je zaista o istopolni brakovi. Izuzetno je ozbiljna tema. Ne vraćam se u teokratsku državu. Ne vraćam se u Dušanovo carstvo. Tako. Meni ne vraća, nego nećemo se vratiti u teokratsku državu. Slovenija i Hrvatska. Nećemo se vratiti u Dušanovo carstvo. Gospodin je, zahvaljujući modernom svetu, postigao sve u životu. Znači, on je čovjek otišao do Amerike, tamo radio, školovao se, napravio neki institut, fakultet, došao ovde isto u jednu modernu evropsku državu i sve što mu moderno društvo od društvenih mreža preko medija i čega sve ne, sve što ima u životu stekao je zahvaljujući modernom društvu. I da je on, da je on u Dušanovom carstvu, on bi bio neki tamo kmet u najboljem slučaju, teško da bi bio vlastelin i šta znam, za neku psovku, a voli čovjek da opsuje, bili bi mu sečene usne, na primjer. Ili ruke, ili jezik, ili šta već, mislim. Kako kažem, postoje neke šerijatske države na ovoj planeti gde važe još uvijek takvi zakoni. Ako gospodin Petrović misli da treba da Srbija bude kao te države, kako kažem, ajde da povedemo raspravu o tome, ali ja sam siguran da on kao Srbin, hrišćanin, pravoslavac misli da ne trebamo budemo kao šerijatske države. I to šta on priča, to nema veze ni sa intelektualizmom, on se predstavlja kao intelektualac, ni sa hrišćanstvom, on se predstavlja kao hrišćanin, ni sa njegovim, kako kažem, životom. To šta on priča, on se svađa sam sa sobom, ne sa Srbijom, ne sa demokratijom, nego
nego on ima neki problem, očigledno, kad ne može da prihvati sve to što mu je obezbedilo da on postigne uspeh u životu. Znači, on ne bi bio u ovom jutarnjem programu danas da ne živi u takvim društvima, u demokratskim društvima gde je slobodno da se govori svako mišljenje. Evo, mi smo demokratska zemlja, vi imate dečka, kao što kažete, živite sa njim, je li tako? I u kakvoj ste vi zajednici ako niste u istopolnom braku, niste u zvaničnom braku? Mi nismo u istopolnom braku, mi smo u partnerskoj vezi, on mene maltretira da se ja borim za gej brako, ja neću se borim za gej brako. Zašto nećete se boriti za gej brako? Pa, kako da kažem, mislim, mene to ne interesuje, iskreno. Stvarno? Stvarno. Vama papir nije bitan. Ja mislim da ste vi jedini koji je to rekao. Pa nije, to je pomodarstvo. To je pomodarstvo. Papir vama nije bitan za ljubav, je li tako? Naravno, za ljubav. Mogu da vam ja objasnim zašto nije zainteresovan za brak. Glavni problemi LGBT zajednice su nasilje, diskriminacija, a ne neki papir. Ma kakva diskriminacija? Šta, kakva diskriminacija? Mislite, zašto vas diskriminišu? Za zapošljavanje? Pa mi radimo na televiziji, Bože moj. Da vam kažem, jeste i prošli kroz televiziju? Ja vrlo dobro poznajem desetine i desetine gej i geve i lezbeki. Pa ne treba da kaže, što bi neko nekom rekao. Da, zato pitam. Što bi im rekao, ali kako kažem, to je fashion, to je med, to je, ali, kako kažem, mnogo više geva i lezbeki koji rade kao poštari, kuvari ili kao obična radna snaga ili eventualno kao fakultetski obrazovni, kao i svi drugi. Svako radiš zašto je kvalifikovan, je li tako? Ajde da vidimo i to. Na medijima, evo, svašta prolaze, gledamo i ove realitije i svašta nešto, tako da će i to da prođe. Vi ste rekli da znate zašto gospodin nije za brakom. Da, ja znam zašto je, zato što bilo je ljudi koji su homoseksualci, koji su smatrali da su bolesni, pa su došli kod mene da se leče, neki su se izlečili, postoje iskustva na internetu. Kako ste ih lečili? Pa razgovaram, jer homoseksualizam je do početka 70. godina smatran... Jer su morali sami da se bičuju u tome? Ne. Dobro. Jedan američki, zove se Family Research Institute, je radio istraživanje među homoseksualcima u Americi i pokazao je da jedan prosječni američki homoseksualac godišnje promeni 50 do 70 partnera. Što znači da oni menjaju partnere na svaki 4 do 7 dana. Govorite da su oni promiskuitetni kao tako? Tako je. Znači, i onda šta će njima brak? Jer brak je neka veza, ipak neko poverenje, vernost i tako dalje. Znači, između 50 i 70 je prosek. Tako da oni, i ja kad sam pitao ovog, i ove homoseksualce koji su bili kod mene na lečenju, oni su potvrdili to. Tako da, što se tiče nasilja, navešćemo opet podatke koji su rađeni u Americi, kod nas niko nije radio to istraživanje, u Americi je radio, imate na internetu, family. To je jedno i drugo je laž. Pa evo, možete pogledati na internetu. Jedno i drugo je laž. Evo, daću vam podatke što se nasilja tiče. Pazite, 6 vodećih serijskih ubica u Americi su homoseksualci. To nije tačno. U periodu od 60... Od 50... Samo da završim. A kojih 6 vodećih? U periodu od 66. Evo, uđite na internet pa i mene i prezimena. Nemojte da uđemo na internet. Recite, znači sad to... Sad treba da znam Pera Perić, Mika Mikić. Ako već kažete da 6 vodećih serijskih ubica u Americi, ja znam da najveći masovni zločin nad Amerikancima je izvršen nad LGBT osoba. Nisi prijatelj dobro informisan. Ubijstvo je bilo u prošle godine. Ja ti nisam prekinuo da ti pričam. Sada pretošle. Prekinut ću vas uvijek kada lažem. U periodu, iznosi činjenica, a ti me posle ovo pobogli. U periodu 66. do 83. godine, pazi, u Americi homoseksualac ima 3%. U periodu 66. do 83. 44% serijskih ubica su bili homoseksualci. U Vašingtonu od 71. do 82. 50% svih ubistava su počinili homoseksualci. Nasilje seksualno nad maloletnicima, mlađim od 13 godina, 40% su počinili odrasli homoseksualci, iako čine samo 3%. Među nastavnicima, 35% nastavnika koji su počinili seksualno zlostavljanje... 35% nastavnika koji su sproveli seksualno zlostavljanje su bili homoseksualci. Tako da, kad pogledate njihov... Vi govorite o nekoj homoseksualnoj pedofiliji, koliko ja čujem. Gledajte, imate pedofiliju, imate nasilništvo. Imate, pitajte inspektore. Sve što sada govori... Evo, pitajte, dovedite ovde inspektora kriminalističke policije. Ali nekog starijeg, jer su sad to promenili verovatno.
Vi imate u kriminalističkoj obuci, imate predmet koji se zove socijalna patologija. Prostitutke, narkomani i homoseksualci su stavljeni u istu grupu. Zato što kad oni izvrše ubistvo, to nije ubistvo s jednim ubodom ili dva, nego sa 35-36. To je patologija. Šta je to, strast? To je patologija. Dobro. Razumete? Tako da kad vi vidite, podaci pokazuju da homoseksualci počinje mnogo više nasila nego što se počini prema njima. Ali oni vode kampanju kako su oni zlostani, gde su oni zlostani. Razumete, kad njih neko pipne, ja ne podržam nasilje prema gejima, da se razumemo, u demokratiji. U teokratiji je druga priča. Ali u demokratiji, znači ne podržava nasilje, ali u demokratiji kad vi mrko pogledate nekog geja, odmah svi mediji, jer su mediji uglavnom u velikom procentu pod njihovom kontrolom, odmah ono ja vidi ja, a oni kad prave probleme i kad zlostavljaju, onda niko ništa ne priča, tako da to je ta... I zato on neće da ulazi u brak. Šta će mu brak kada on možda menja partnere na 4 do 7 dana? Možda on nije takav, ali... Ali ovo ne misli samo gospodin Petrović, već i dosta njih ovo za nasilje. Ovo za nasilje. A to su podaci koje lako moraju... To naravno kada se koriste falsifikovani izvori, to može da se čini tačnim. Ali kada se pogledaju FBI statistike, onda u FBI... A to je zvanična statistika... A ko kontroliš FBI? A... Ko kontroliš? Ko kontroliš na Svjetsku zdravstvenu organizaciju? Jel gevi kontroliš? Pa pazi ovo. Pa mislim, to je... Pazi ovo. Znači, smatra se homoseksualizam psihijatrijski poremećaj i onda oni izglasaju... Sad si me prekinu. Sad si me prekinu. Znači, nije oni. Znači, u toj Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji ima 97% heteroseksualaca kao i u celoj populaciji. Koji su plaćeni od ovih. Plaćeni od ovih. Intelektualne prostitutke. Pa ja bih voleo da taj gej lobby prvo mene plati, taj nepostojeći gej lobby, pa onda da plati vas heteroseksualce. Prijatelju, ti da nisi gej, ne bi ti bio u vrhu stranke koja je vladajuća. Pa to šta ti pričaš, to je sad. A misli da je to ta zasluga? Da. Sad ono kao, pa nego šta je? Pa evo ti, vidi, ti sad, kad je početkom 20. veka pojavili se ono mangupi, kriminalci, okruženi s nemoralnim ženama, puše cigare, razumeš? I onda su ovde kod nas isto počeli, evo ću ja da budem krimos, pa ono puše cigare, pa povraća pa ovo, razumeš, da budeš deo ekipe. I onda kad dođeš negde u kafanu, ti pališ cigaru, odmah da te prepoznaju da si kao neki baja. Tako i danas. Ti ako si gej, tebi su svuda otvorena vrata, posao, svuda. Razumeš? I onda šta? To su gluposti. Možda postaneš gej, malo će te žulja u početku, ali veže, pretrpiš ko ovaj što povraća i vat, otvorena ti vrata suda. Ne smije niko te dira. Jesi to ti tako u Americi? Šta? Jesi to ti tako u Americi? Šta u Americi? Pa dok si bio u Americi. Ja nisam deo sistema toga. Ja nisam deo Svetske zdravstvene organizacije. Ja sam prijatelju studirao medicinu na fakultetu koji zastupa staru medicinsku školu koja se zasniva na higijeni i preventivi. I mi možemo da pričamo o seksualnim higijeni. A gde je taj gelobi? Molim? A gde je taj gelobi? Pa ko kontroliše sve Svetske banke? Svetske banke kontroliše... Ko kontroliše medije? Ko kontroliše Svetsku zdravstvenu organizaciju? Zamisli, oni glasaju da li je nešto bolest ili nije bolest. Hoće da se skine sa liste, kaže da se, kad je skinuta sa liste bolesti. A da oni joj izglasali, pazi. Pa kako ćemo da glasamo, da li, koliko su 2 i 2? Može, batu, kad imaš lovu, glasaju. Razumeš? I sada sutra da će se uvedu gej brakovi. Dobro. Narod... A usvajanje dece? Pa gledaj, vi da pitate ljude u bilo koje države, uključujući u Srbiji, znaš šta kažu ljudi, većina? Daj ti meni platu i penziju, a ko će bude vlasti, to me ne interesuje. I sada, da li će da se donese zakon o gej brakovima, ako će to učiniti da imamo veće plate i penzije? Znaš šta će kažu ovi zaposleni u sistemu i penzije? Oni će kažu, ba šta me briga, ba? Ti misliš da naš narod toliko korumpira? Naš narod ne misli. Čuveni naučnik Thomas Edison je rekao da 5% ljudi misli... Čekaj, Thomas Edison nije naš narod. Stani, bre. Odluči se, mislim. Kak je to vezima? Ja govorim o naučniku koji radi studije. Znači, naučnik lepo kaže, koji se bavio ljudima, 5% ljudi misli, 10% misli da misli, a 85% bi se preubilo nego da počne da misli. Znači, njega ne interese odakle penzija. Odakle penzije plate zdravstvo, policija... Uključimo sad malo, gospodine Milićeviće, evo, čuli ste sad ovaj deo priče, pa ono što želim da vas pitam, kada bi je to zakon dozvoljavao i omogućavao tako istopolne brakove, da li biste i usvajanje dece, da li biste usvojili dete? A zašto mi pričamo? Pa dobro, to je tema. Zašto mi dvih... Pa dobro, to je... Pa ne interesuje njega brak, bre. To je tema jutra. Dobro, možda čujem. Ne, ali zanimljamo me. Možda interesuje. Mene interesuje da kažem... Šta će mu deca, brate, mu skaču po glavi? Mene interesuje da nešto kaže. Dopustimo se, dozvolite. Ako gospodin Petrović dopusti vrsni intelektualac, doktor... Ja tebi nisam uskačao u reči. I to mi hrišćanin i šta sve ne. Ako može mene da pusti da kažem. Evo, izvolite. Ako nije problem. Nije, izvolite.
Izvolite. Ja tebe nijedno nisam prekidao. Znači ja... Izvolite. Pa sad mi prekidaš. Evo, nećemo, nećemo. Evo, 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 evo. Ovo sad zvano kao pinc. Uvodimo, uvodimo merenje. Uvodimo merenje. Doktore Petroviću, molim vas, budimo malo parlamenta. Izvolite, izvolite. Drsan gospodin intelektualac. Napad je najbolje odbrane, razumeš. Dobro, da. Znači, problem gej, muškarca, lezbijke, biseksualne, transrodne osobe u Srbiji danas nije brak, nije usvajanje deca. Problem je, na primjer, što sam ja u svom životu za ovih 40 godina šest puta pretučen zato što sam gej. Nisi ti zato pretučen? Ne, zbog toga sam pretučen. Nemoj ti meni da pričaš. Nemoj ti meni da pričaš zašto sam ja dobio bat. Pa iako je zbog toga, niko nema pravo da me bije. Kako nema? Nema. Ja, bato, dođem u kafanu. Odakle tebi ideja? Ja dođem u kafanu i pričam ljudima o zdravom životu. Odakle tebi ideja da mene ima pravo bilo? Pa čekaj, sad ti misliš da mene treba da tuče nekako? Ne treba. A zašto onda? Ali ako ti nekog maltretiraš... Kako ja maltretiram? Pa ti promoviš... Tako što kaže svoje mišljenje. Pa kaži svoje mišljenje... Šta, ti si protiv toga? Ne možeš ti, brate... Izvini, ali ti sada kršiš Ustav Republike Srbije. Zašto? Zašto? Zato što meni Ustav Republike Srbije... Šta? U kojoj ti živiš... Šta ti... Leba jedeš. Šta taj Ustav? Mi garantuje da ja imam pravo na svoje mišljenje... U mojoj kući. I da imam pravo javno... Ova država je i moja kuća. Nije samo tvoja. Ne, u mojej porodici. U kojoj tvojoj porodici? Ti hoćeš da dođeš u moju porodicu? Sam ja došao u tvoju kuću? Nisam. Jer ja ovo govorim u javnom prostoru. Kako? Pa jeste vi uveli... Čekaj, ili tvoj lobby uveo ovo? Ovo je lobby, ne pričaj u glupu. Pa čekaj. Znači, ima pravo na svoje mišljenje između svoja četiri zida, ali tako? I među svoj, i u svom gej klubu. U svom gej klubu. Imam pravo i na televiziji. Sad i protiv prava na javno okupljanje. Pa okupljajte se vi na... Pa da ga kažem, ti sad samo činiš iz rečenicu u rečenicu, činiš jedno za drugim krivično delo. Kako krivično delo? Ustav Republike Srbije. Koje krivično delo? Lepo. Znači ti se protiviš tome da ja govorim svoje mišljenje. Ko se protivi tome? Ti se protiviš tome. Ti se protiviš tome. Ja se ne protivim. Da ja kažem u javnom prostoru svoje mišljenje. Kaži, evo imaš televiziju. Pa to je nedopustivo. Ali ne možeš da dođeš u moju kuću. U kojoj tvoju kuću? I dođeš u moju porodicu. Ja ne znam gde ti živiš. Mene ne interesuje gde ti živiš. Kako ne? Ja u onom prostoru. Šta? Koji je zajednički prostor. Imam isto. Pravo da radim isto što i ti. I ne smem da trpim posledice zbog toga. To da naučiš. Razumiješ? Znači ja na televiziji, na ulici i tako dalje, sve dok ne kršim zakone Republike Srbije i međunarodne pravne propise, imam pravo da radim isto što i ti. No, Kubro, ko vas je tukao? A koji? Neki su i zatvoru završeni. Gde je to bilo? Nije to problem. Bilo je tuda svuda, nebitno. Dobro, u kojim prilikama? Znači ja mogu pati. Nebitno. Znači, od nekih klubova do ulici. Nije, vas neko na ulici prepoznao, pa tako, na taj način. Ne, ja to ne podržam, ja nigde nisam rekao da to treba. A ti to zagovaraš. Ja ne zagovaram to. I ti kada govoriš takve priče, znači ti kada pričaš o mačevima i tako dalje, ti treba sebe da pitaš da li je to hrišćanski. Ja to nisam rekao demokratije. Znači, 2000 godina nakon Hrista ti zagovaraš nasilje. Ne zagovaram nasilje u demokratiji. I to srednjovekovno nasilje. Nije to nasilje. Znači, to je higijena. Ne, to se zove nasilje. Vi imate pravo na svoje mišljenje, ali i gospodin Milićević. Čime god da se pravda, neopravdano je, neodbranjivo je. Neodbranjivo. Znači, potpuno u trećem milenijumu zapadne civilizacije, hrišćanske civilizacije, nije dozvoljeno. Nije dozvoljeno. Nije dozvoljeno. Nije dozvoljeno. To može u 14. veku, ali mi nismo u 14. veku, mi smo u 2018. mi smo u 21. veku i to je nedozvoljeno. To je nedozvoljeno u goveđem sistemu vrednosti. Znači može u naučno-fantastičnim... To je nedozvoljeno u goveđem sistemu vrednosti. ...humorističkim filmovima, razumeš, može. Izvolite, izvolite. Ali u Srbiji 2018. ne može. Hvala Bogu. Ovde se radi o jednom jednostavnom konceptu, a to je koncept higijene. Znači, da li ćemo mi da dozvolimo? Dobro. Da ljudi bacaju smeće na ulice, kao što je bilo u drevnim gradovima. Da izbacuju izmet na ulice kao u drevnim gradovima, onda su se širile bolesti. A u Srbiji 14. veka kada su pocrkali od kuge. Viš ti mene prekidaš, a onda mene optužiš da ja tebe prekidam. Ja tebe nisam prekidam. U Dušanovi Srbiji zbog neke higijene su crkali od kuge. Viš kako me prekida, a on ja njega. Vidi. Pogledaj ovo. Ti imaš da 80%
homoseksualac boluje od najmanje jedne polno prenosive bolesti, kao što su hepatitis A, hepatitis B. Nemo da me prekidaš. A viš kako me prekidaš? Zato što lažiš. Dobro, šta još? Prekinućete svaki put kolak. Hoćeš da ga upozoriš da... Dobro, da čujemo. Samo da kažem. Koji polno bolesti? Hepatitis I, hepatitis A, hepatitis B, sida, gonoreja, sifilis. Da viš, najde da mi da kažem. Dobro. Ne, imam pravo da te pitam odakle. Evo, ja sam rekao da... Završili medicinu, ali tako pa? Ako završili medicinu i o tome pričamo. Odakle je taj podatak? Zašto oni oboljevaju od toliko bolesti? Vi kad pogledate životni vek homoseksualaca, na primjer u Americi, osobe koje su oženjene, prosječan vek je 77 godina. Osobe koje nisu oženjene, prosječan vek je 64 godine. A homoseksualci, njihov prosječan vek je oko 39 godina. Pazite, oni žive kraće nego pušači. Pušenje je drugi vodeći uzrok smrti. Znači, oni otprilike žive u prosjeku kao narkomani. Hoće kažete da je homoseksualizam prvi uzrok smrti u odnosu čak i na pušenje i na ostalo? Ne, pa pazite, to je izuzetno rizična grupa. I sad gledajte, zašto? Gledajte. Ne postoje rizične grupe, postoje rizične... 70% studije pokazuju, Family Research Institute, pogledajte na internetu, 70% homoseksualaca upražnjava takozvani rimming ili lizanje čmara. 70%. To rade? To rade. Pazite, a menjaju partnere na 4 do 7 dana. Prosječan homoseksualac. Miroljube, opet si mi sumnjiv. Proučavaš takve seksualne fetiše svaka tiča. Viš kako mi upada, ne da mi da kažem. Svaka tiča. Prosječan Amerikanac, prosječan američki homoseksualac. Baš imaš podijelu mašta. Znači, prosječan američki homoseksualac godišnje oralno zadovolji u proseku 108 partnera, a od 48 njih konzumira spermu. Primi u proseku 68 penisnih penetracija i konzumira izmet od 19 partnera, znači na svakih 20 dana. To su možda tvoje seksualne fantazije. To su možda njegove seksualne fantazije. Evo, dovedite ovde lekara. Ovo je goveđe medicine. Zašto me pregledaš? Evo, dovedite ovde... Da li je ovo moguće? Sarapa, dovedi ovde lekara. Čujemo saznanja, je li ovo moguće? Naravno da nije moguće. Laže kako zine. Je li vi činite ovo što kaže gospodin? Je li vi činite to što kaže gospodin? Sarapa, vidi. Dovedi ovde... Sarapa, vidi. Dovedi ovde lekara goveđe medicine koji se bavi zaraznim bolestima i da ispriča da li je ovo tačno. Ako sme. Ako ne izgubi licencu od Svetske zdravstvene organizacije. Znači, ja ne pozivam na nasilje protiv gejeva. Nek rade šta hoće. Ja im se ne mešam. Ali znate šta postoji problem? Što oni vrše nasilje nad nama? Oni preko svoje Svetske zdravstvene organizacije nama nameću obaveznu vakcinaciju. Oni nameću obavezni sistem obrazovanja, ovaj njihov goveđi, u okviru kojeg imat ćete seksualno vaspitanje. Sad treba potrkamo od malih boginja. Svetsko... Šta male govornje? Evo, pogledajte sad kad govorimo o malim boginjama. Ovi lekari goveđe medicine su objavili nedavno dva slučaja ljudi koji su umrli od malih godina, navodno. Pazite, prvi je čovek od 30 godina iz nehigijenskog romskog naselja, koji nema zdravstveni karton. On je navodno umro jer nije bio vakcinisan. A drugi primjer je deteta od 2 godine koje se rodilo mjesec i po dana ranije, koje 6 puta za 2 godine imalo teško obolenje pluća i ono je navodno umrlo od vakcinacije. E, to je ta njihova svjetska zdravstvena organizacija koja kaže da to nije bolest. Nema problema, demokratija. Ja ne pozivam nasilje protiv geja, samo kaže nemoj da nas maltretirate, nemoj da nam nasilje namećete. Je li moguće da je ovo sve tačno, gospodine Milićeviću, što nam je... Da, gospodine Milićeviću. Doktor Petrović, mislim, ta vrsta promiskuiteta i tolika promjena partnera, to je moguće. Ako slušamo važnog doktora Petrovića, ispaćeš li na kraju da je vakcinacija zavera gej lobija, zato što gejevi hoće da pobiju Srbe. Znači, to su takve gluposti. Mislim, te priče koje on sada ispričao u poslednjih 2-3 minuta, to je onako tužba za tužbicom, tužba za tužbicom, finansijske kazne, za neke stvari ima osnova i, kako kažem, za možda strože kazne i tako da. Ja otvarno kažem da se ne zalaže za nasilje. To šta je on sve ispričao, Dobro, ajde, reci, evo, reci Miličeviću. To sad onako da uzmeš advokate i samo onako iz minuta... Šta, ajde, reci jednu stvar koju sam rekao. Pa, na primjer, ti tvoji mače. Šta mače? Ja sam ja nekome pretio da ću da ga likvidiram. Ja sam rekao ako se obnovi teokratija. Ali evo ako mogu da pitam. A to je u stvari u teokratiji. Ja sam rekao u teokratiji. Da li je tačno za ovo što je gospodin Petrović govorio, ova vrsta promiskuiteta? Netačno. Evo da ga pitam. Koliko tih oralnih zanosa i svega, to moguće da je to tačno. Sarapa, mogu da ga pitam. To su glupi. Evo, reci nam, koji je najomiljeniji praznik gej populacije?
Jel se slažeš da je to noć? Da, jel se slažeš da je to noć sveštica? Ne. Ne? Ne. Vidi, na Santa Monica bulevaru, koji je centar homoseksualizma u svetu, u Los Angelesu. Drago mi da si bio na Santa Monica. Nisam bio. Bulevaru, zavidi. Nisam bio na toj žurci. Zato što ja nisam bio. Najveća žura. Evo, priznaje da je to najpoznatiji centar. Otko znam, bre, prvi put čujem za taj bulevaru. To što ti proučavaš, to što ti proučavaš sve moguće seksualne fetiše homoseksualaca govori o tebi. Ja se bavim medicinom. Ja se bavim medicinom. Vidi. Slušaj, Sarapa, pošto neće da sluša, samo mi prekine. Na Santa Monica bulevaru, gde je svetski centar homoseksualizma. Čekaj, samo molim te. Na 31. oktober, noć veštica, to je najpoznatiji satanski praznik. Dobro. Tu je najveća gej žurka na svetu, pola miliona homoseksualaca slavi noć veštica. Što nije tako? Najveća gej žurka je svake godine u Sao Paulo sa po 2,5 miliona ljudi. Ne znaš ti, Petrović. Ja ti pričam o prazniku. Ovo su žurke. 2,5 miliona ljudi. Ja pričam o prazniku. I u Riju se okupi po par miliona ljudi. Ja pričam o prazniku. Pa turizam. Nisam, ali ću otići. To ćemo mi da mu platimo biznis klasu. Biznis klasu, ali u jednom smeru. Ajde sad u februaru, molim te, plati mi u jednom smeru, naći ću pare za drugi. Kad obnovimo dušu od carstva, kako znam i umem, molim te, plati mi. Kad obnovimo dušu od carstva, plaćamo i tebi i tvom partneru biznis klasu u jednom smeru. I dobijete za džeparac, za piće, za ovo u jednu smjeru. Od srebra izvađenog iz Novog Brda. Kako srebra? Pa Srbija može da hrani ceo svet, bre, sa hranom. Ceo svet da dođe kod nas da se leči, da su polupani, bre. Može. Razumeš, da dođu kod nas u prirodu, malo je ovdje ova voda, izvori, ovdje dođu da piju vodu. E, ovo su snimci. Dođeš ovdje na TV Pink i odmah piješ vodu, ovako se izvora. Aj, mi smo baš predstavnici, da. Dobro. A ja bez vode više čaši. E, sad ćemo zamoliti. Evo, daj mu moju čašu, daj mu moju čašu. Nije problem, ruči nam, treba voda. Da te zarazi homoseksualizmu. Evo ti da piješ, neće da piću. Nije prenosio. Ne, gospodin Miličević se plaši, ako uzme vašu čašu, da će straight nešto da popije. Da će popiti neki straight i da se... Pa će da se oženi. Pa će da mu nađem neku iz Albanije. Taj straight je opasan, može da zarazi, je li tako? Dobro, šta bi bilo ono oko čega biste se složili, na primjer? Da li postoji stvar oko čega biste se složili? A šta znam, vjerojatno oko neke klope, nešto, oko neke... Dobro. Ima puno stvari. Čak i da je zdrav recept, nije problem. Ja volim nezdravo, ali može i nešto. Izmiroljubive zdrave kujne. Izmiroljubive, šta vi najviše? Šta biste vi poslužili, u stvari, gospodinu Miličeviću? Ma, ono što... Evo, sad Vilje donosi. Hvala, Viljo, divna si. E, sila i voda, tako? Samo treba da tražite, sve dobijete kod nas u studiju. Pa ja zato ja tražim. Evo, jel ima voda? Ima voda. Dobro. Bože piće. Bože piće, tako? Tako je. Dobro, ono što jeste još pitanje, kada govorimo, ajde kažemo, ne samo o tim istopolnim brakovima, usvajanju dece, o, ajde kažemo, raznom tretmanu, kada bi se, ajde, ta teološka država vaša uspostavila, šta bi... Teokratska. A neće. Teološka. Piše u Bibliji da hoće, tako da ne bi imaš. Teološka. Teokratska je drugo, teološka je drugo. Teokratska, znam ja šta priča čovjek. Teokratska država. Baš teokratska. Ne teološka, teokratska država. Teokratija znači vladavina Boga. Vladavina Boga. Znači, Bog daje zakone, a mi ih samo primenjujemo. A ja govorim o vladavini na zemlji, mora neko da vlada u ime Boga. Ko bi vladao u ime Boga? To je teološka država. Koji od šest prepisa Dušanovog zakonika bi ti koristio? Pošto ima neki sa 100 članova, ima neki sa 218. Prepisivaju vizantijske zakone i nomokanon, razumiješ? I nije prepisivao sveto pismo, ne lupo. Kako sveto pismo? Ja sam na tome doktorirao, a ja lupo. Dobro, ne može vladavina Boga da se uspostavi samo od sebe. Mora neka teologija, a to je teološka država, da neko vlada u ime Boga. Znači, po njemu je teokratska. I ja se držam, gospodina Petrovića. U teokratskoj državi postoji vrhovni sudija, kao što je bio u Izraelu Mojsije. I postoje sudije nad 5, 10, 20, 50, 100, 1000. Čime on sudi? Sudi na osnovu zakona. Postoje zakoni za različite. Znači, postoji, ako neko ukrade, da vrati duplo ili četvorostruko. Ako nema da vrati, onda ide da radi, da to otplati. Ukoliko neko počne teško krivično delo, kao što je silovanje, ubistvo nevinog čoveka, otmica čoveka, za to ide likvidacija. Likvidacija. Ako se neko bavi vrađbinama i tako dalje. Zavisi sad ko koga tu ubije, po Dušanovom zakonu.
Zna se ko koga znači, likvidira. Sudi ja likvidira. Si rob, ako si rob, ako si neslobodan građanin, onda likvidacija. Ali ako si nije malo tačno, poviše, razumeš, onda nema, platiš. Nema, da li u vlastelin ubije seljaka, da li ima toga? Ima pa ima tog mita? U tom tvom Dušanovom zakoniku ima. Onda bi se država urušila. Da li su svi isti pa pred Bogom? Duša, zato je Dušanovo carstvo trajalo tako dugo. Mi jesmo, da, mnogo nijesmo svi isti pred Bogom, ali nismo svi ravnopravni. E, pa tu je problem. Znači, oni koji više rade, oni koji čuvaju svoje zdravlje, oni koji su stanju da brinu o sebi, oni imaju veća prava od ovih koji su lenji, neodgovorni i tako dalje. I to ti propisuješ. A šta ako gospodin Milićević je vredan, mnogo radi i sve ostalo li pripadnik gej populacije? Kako će onda se snađe u toj evropskoj državi? Ako je pripadnik gej populacije, znači da širi zarazu. Evo, na primjer, vi imate u fancy restoranima da rade pripadnici gej populacije. A 80% njih imaju hepatitis A, hepatitis B, sifilis, 80%. Znači, vi kad dođete u taj fancy restoran, možete da zakačite neku boleštinu. Znači, zato oni treba da se leče. Zato svi kod Miroljuba. Razumeš? U teokratiji. U demokratiji. U demokratiji, ja kad sretnem Milićevića, gde si, kućo junačka. Kako biste vi lečili njih? Kojom metodom? Vi ste završili medicinu. Kako biste lečili? Najbolji metod za psihijatrijske slučajeve, najbolji je fizički rad. Znači, njiva, motika, kopanje kukuruza, cepanje drva. Nema, po ceo dan. Ne daš mu vreme da filozofira, da, znaš kako kaže, mozak besposlenog... Boga mi ja bi tebe na njivu. Mozak besposlenog čoveka. Pa ja živim na njivi, Bato, ja radim na njivi. Ne, ti da radiš, ali pa radim, da pričaš. Pa ja radim na njivi, Bato. Ma ima moju njivu i moje postanike. Postaviš najveći izvoznik krompira iz Srbije. Pa ja to radim, evo proizvodim staru sortu krompira. Moraš i da izvoziš, dovoljno vidi. Vi ste malo... sve pogodili što on radi. Ne zna čovjek, samo sad kad bude prodao stan pa se preseli kod mene na imanje, tamo malo se družimo. Nije moj stan. A? Nije moj stan. Nije tvoj stan. Nije. Reci Dačiću da, da ti uleti neki stan. Stan je od partera. Pa nije, ne bavim se mi. Vidi, iznajmit ćemo ti mi kuću na selu, ako hoćeš da se dovodiš u red, da budeš kod tvoji preci, to je najmanji problem. I dođeš, lepo radiš, i to je najbolji, fizički rad je najbolja terapija za depresiju, za psihosomatske bolesti, za lečenje narkomanije, jer pazi, prema socijalnoj patologiji, narkomani i homoseksualci su ista grupa. Ista grupa. Ista grupa. I oni se kroz rad, kroz rad se mozak, znaš kako dode si? Budeš ko... Čekajte sad, sad smo mi sve pričali gde biste vi gospodina Milićevića i kako i ostalo. Dobro, gospodine Milićeviću, a kako vi rešenje u vašoj teokratskoj državi imate za gospodina? Da ostane tu gde, znači da bude jedan lepo, jedan šarmantan, lep klovn koji lupeta gluposti, neke priče koje nemaju veze ni sa naukom, ni sa realnošću, ni sa Bogom, ni sa čim nemaju veze, koji služi ovde za zabavu narodu, koji nema nikakvu političku težinu. Ako želiš da menjaš društvo, ako misliš da Srbija treba bude teokratsko društvo, uzmi lepo, napravi politički pokret, napravi partiju, kandiduje se, izađe na izbore, pobedi i proglasi tu teokratsku državu. Ovako si ti klovn. Ti ne znaš kako su spostati lagije. I ništa više, vidiš. I ništa više. Ti ne znaš šta piše u Svetom pismu za homoseksualizam. Svi čitali Bibliju? Yes. I stari i novi zavet. Novi zavet, novi zavet, a mi smo hrišćani, ne pominjamo. A znači iz Novi Zavet, u Novom Zavetu. Ne pominje. Ne pominje. I te kako pominje. Da, vidimo, pominje. Gde pominje, rešite. Čitaj, pa Apostol Pavle, čitaj šta piše, Bato. Pa čitaj šta kaže pominje. Apostol Pavle, sve ih spominje. Ali gledaj o čemu se radi. Teokratija se ne uspostavlja demokratijom. Teokratija se uspostavlja... Ja nisam vidio da je Hrist išta rekao homoseksualci. Nisi čito Toru, nisi čito Tanah. Kad Isus se... Kako u Toru? Pa ne znaš šta je, ne znaš šta je Biblija, stari zavet. Ja pričam o Hristu. Pa Hristu se obraća Mojsiju. Ja pričam o hrišćanstvu. Pa znaš ko priča sa Mojsijem? Ko Mojsiju daje zakon? Dajemo Isus Hristus. Pa ti nisi čito pa ne znaš. A nije tačno. Nije tačno. Vidi. Niste malo kasnije došli. Vidi, teokratija se ne uspostavlja glasanjem. Teokratija se uspostavlja, čitaj u Svetom pismu. Bog, kad vidi da postoji mala kritična masa, interveniše i sa tim malim brojem zdravih ljude... Sa ti mali broj ljudi. Viš kako, viš kako. A ne, imam pitanje, ne prekidam te, pitam te. Čekaj da završi, pa ono pitanje. Jel pričaš sa Bogom? Direktno. Jel pričaš? Jel imaš na direktnoj si vezi sa Bogom? Direktna veza, molim se. Molim te Bože, pomozi Milićeviću da se dodesi malo ono, da se sutra ženi. Vi se molite za Milićevića? Jel se moli za Milićevića da sođe? U snu ili sad pričaš sa njim? Imaš da meni da me odgovara, on je sve nacrtu u Svetom pismu. Šta ima da mi se on javlja i tu da razumeš? I sad gledaj, teokratija se uspostavlja tako što Bog interveniše kad ima jedno malo tkivo. I to je dobro što mi imamo u sadašnjem sistemu u Srbiji. Da nas, koji mislimo drugačije, niko ne dira, znači niko ne dira, za vreme prethodne vlasti mi smo bili hapšeni, terorisani, proganjani.
Znači, danas nas niko ne dera i mi možemo da pričamo... Hoćete reći da ste bili u težoj situaciji i da ste bili jač, da je bila jača diskriminacija prema vama nego prema homoseksualcima. Pogledajte, čim je došao DOS na vlast, posle 5. oktobra su izbacili sa fakulteta. Nisu mi dali da magistriram, morao sam da imam u stranstvo da trošim pare da magistriram. Išao sam u Holandiju da se zezam na račun Haškog tribunala, niko u Holandiji nije to pitao. Ovi odavde su me hapsili što sam se ja zezam na račun Haškog tribunala tamo. Dobro. Danas imamo situaciju da aktuelna vlast nama dopušta da mi možemo da pričamo o Dušanovom carstvu kao što oni hoće da pričaju da imaju neko društvo, iako je za mene demokratija geokratija, to je vladavina geolobija, ali ono što je bitno, to je da aktuelna vlast... Kakva diskriminacija, pa li vi to ste na vlasti? Nama dozvoljava da mi možemo da progovorimo, da nas niko ne hapsi što drugačije mislimo. Vi govorite o geokratiji, geokratija. A to je geokratija. Šta je to geokratija, po gospodinu Petrović Šulosti? Koliko vidim sve ovo što je postignuto u poslednjih dva i po veka u zapadnoj civilizaciji, sve se sto gevi postigli. I ako je od nas, može samo čovečanstvo da nam bude zahvalno. Ako je od nas sav ovaj ekonomski rast, sve ove slobode, tehnološka revolucija, industrializacija i tako da. A natalitet? Ako je do nas. A čekaj, natalitet? Pa najveći natalitet ima Holandija, na primjer, u tih zapadnoj Evropi. Koje ima? Imaju natalitet. Oni imaju minus 50, ovi imaju minus Ta gej meka. Dobro, da li ste čuli, gospodine Petroviću, da je... Amerika isto ima pozitivno. Ovo je tačno što je rekao. Razvoj ovo ono, ali na uštrb stvaranja dobrih ljudi. Imamo maloletničku delikvenciju, nemoral stravičan, razvode brakova, raspad sistema. Znaš koja je razlika? Što su tadašnji srpski kraljevi, na primer, znači, po njegovom mišljenju, bili ozbiljni pedofili. Što? Pa mislim da su baš vrlo mlade žene uzimali devojčice za žene. Devojčice od 18 godina, devojčice. Pa Boga mi bilo i mlađih, koliko se sećam. Ali mogu sada nešto da vam predložim? Koliko je bilo, 17? Koliko se ja sećam? Pa nije bilo 12. Ali mogu sada da predložim nešto? Ne, sad moram nešto, nastavit ćete za stolom. Nastavit ćete za stolom. Znaš kada devojke nema? Evo da predložim da pređemo, Deja hoće da predloži. Da, hoće da predložim da pređemo svi, pošto je Nebojša završio doručak. Na klop. Pa da pređemo na klop. Mislim da se svi slažemo, rekli ste da smo saglasni oko toga da možemo zajedno da biramo hranu. Piletina mislim da se svima dopada, pančeta se svima dopada. Ja ću da vas tradicionalno povedem u kuhinju, pošto sam biljka je sve to donela. Tradicionalno po prvi put da Deja vodi u kuhinju. Tako je, evo izvolite. Deja, kada ću skuhati jaje? Evo, izvolite, pa imam ja Nebojšu, ne treba meni sve to. Evo, izvolite, slobodno. Evo, gde ćete me staviti? Evo, ja imam. Gde god, vi ste gosti, vi birate. Sedite ovde, ajde ti u vrat sobe, molim te. Sedite ovde zajedno, molim vas, jedan pored drugog. Sedite ovde, ti si glavni u ovom. Evo, ja ću ovde da bi mogla do kraja žutih posle da odem. Ajde, bare malo. Evo, Sara, ti moraš Nebojšu ti da sedneš. Tako, dobro. Evo ja učinu. Nebojša, nadam se da ćete i vi da nam se pridružite. Nebojša, izvolite ili nekoga ćemo pozvati ovde od kamera. Ružice, dođite, molim vas. Ne, Ružica radi. Neće. Znaš šta treba da kažeš ovako kad nekog drugog stave ovako? Nema veze, ovako ćemo sesti. Stara hercegovačka izreka je nije čelo gde je čelo, ne je čelo gde je Milićević. Odvojili smo se kolegijski par. Molim lepo, molim lepo. Da li ste čuli gospodine Petrović u izjavu jednog turskog akademika na njihovoj televizijskoj emisiji? Trebalo bi nam da nam kaže šta jedemo. Dobro, to ćemo čuti uskoro. U jednoj televizijskoj emisiji, vrlo brzo samo da ovo kažem, da je on izjavio da je Noe sa svojim sinom komunicirao telefonom, da je napravio barku koja je bila od gvožđa i da je to bio veliki brod i da je tehnologija u to doba pre potopa bila čak i savremenija nego danas. Evo, to je jedna priča, a sad će Nebojša da dođe da nam objasni da ispriča ovako samo. Šta smo dobili? Slobodno. Izvolite. Nebojša, šta smo dobili ovde? Šta je ovo što si nas spremio? Lepo izgleda, baš je onako... Hvala ti. Spremili smo pileće medaljone sa mešanim povrćem. Lagan doručak. Lagan doručak. To je pink doručak, to se tako zove. Još dva vinjačeta i... Biće, ali ne smemo da reklamiramo. Biće, ali ne smemo na televiziji. Ne smemo da reklamiramo. Ujutarnje. Slušamo, šta jedemo? Na ulje. Dobro, može. Ovo je malo ljutkasto, šta je ovo preko? To je malo pikantan sos, ali treba puno. Ovo su pečurke, šta još imam? Jeste, ima pečurke, mešano povrće, ima tu peršuna, ima lovara, ima kukuruza, ima... Što nisi da ono Gusta Milićeviću, bre, da odguslamo jedno? Pa ja sam to očekivao tebe, da me zabavljaš, dosta si ti Gusla. Evo da vas poslušim. Da, ima ovdje Gusla. Čekajte,
Petrović, izvolite. Za koliko se ovo brzo sprema? Ovo je nešto i punjeno, čini mi se. Da, to pošto sam ja jedino presekla, pa mogu da vidim u medaljonima ima kačkavalja. Dobro. I malo pančete. A, i malo pančete. Lepo, baš je ukusno. Hvala vam. Hvala vam. Lepo izgleda, moramo da priznamo. I privlačno je ovako. Kako da ne? E, pošto se gosti stide da počnu da jedu, ja ću morati da najavim reportera. Tako je, naš Filip je negde na terenu, mi zaista ne znamo gde je. Filipe, gde si? Dobro jutro.